the shop. Ovo je moj unuk i zove se Noah Vuk Williams. Evo ga ovde. Noah, kao Noeva barka. Snimim kako Maja, ja i no, evo ga ovde, ne vidite ga unutra. Vozimo se prvi put autobusom zajedno, idemo u shopping. Što Maja, idemo u kupu Maja. Pozdravite kako prijatelje. Pozdravim. Nisu te vidi skoro, svi pitaju za tebe. Da, sam. Maja čuva novu, on je sada, koliko ima sad? Skoro 13. Da, i evo Maja ga nosi, vidite kako kao, zakopčala ga. Kangur. Kao kengur. I idemo znači tu blizu, nije daleko, se prvi put vozimo autobusom. Meni nije prvi put, ali prvi put sam zajedno. Da. O, meni drugi put. Drugi put, da. Maja koristi priliku da ga izvede u ovom jer je najlakše. Ti je lakše u tom ili u kolicima? Lakše, da. I kako provodite vreme ti je Noa? Predivno. Družimo se, pričamo stavno zajedno. Uživajte. Učimo srpski jezik. Da. A kako pričaš s njim, srpski ili engleski? Preko dana srpski, a popodne kad tata dođe kući mi pričam engleski. Tako da učimo dva jezika od jedna. I tako uživamo, ništa super mi je bilo da budem mama, samo sam jako zauzeta prijatelja, nema više vremena, da snimam za vas, stvarno. Sve. Kako je biti mama? Najbolje stvar koja sam nikad u životu uradila. Ne znam što sam radila pre njega. Da. Znači, ovo počeo život kad si njega rodila. Da, i mogu da vam kažem da sam jako ponosna. Maja je predivna mama, kao što sam ja bila. I ja mislim da sam i danas, a? Da, da. I danas. A ona je tako divna, mama lijepo ga čuva. Sisa, a tako, non stop sisa, hraniš ga. Da, to je njoj mnogo bilo važno. Da. Mislim, moja mama ko daje plaša, svi to je okej. Si sa majčinom mlijeku ili do... Rastam. Zdravo. Najbolje za njaki. Da. Tako da smo ovaj vikend provodimo zajedno kod Edward je na nekom putu. Ja sam sa njima. I sada idemo u jednu kupovinu, otvara se neka nova dečija prodavnica. To je jedna bolna, ne bila sve te koji se reka samo. Zato da idemo sada da kupimo neke stvari za novo. Najviše kapitan. Znate šta, mi smo ga malo obukli više. Ne, vidim što on radi. Ja brinem što on tako se skučkan unutra u ovoj korpi, majne. Ali nije mnogo hladno uopšte. Međutim, uvijek je mali. Još uvijek nema još 3 meseca. Nema, sad ću se vidjeti. Ali Maja već planira putovanje s njim na more, na ovo. Ide u Srbiju. Eto, ide u Srbiju. Svuda mi vidimo, svuda oni da sam malo, ajmo mi tato, svuda ćemo mi. Svuda ga vode, već svetski putnik postaje Noa. Inače je Noa u horoskopu... Škorpija. Škorpija, ali ima mesec u jarcu i podznake vaga. Prelepo vaga, prelepo. Inače liči na mamu i tatu pomešano. Ja ga zovem kao mala Maja stvarno, ali liči na oboje. Da. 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 A ima dugačke prste, znate kolike nokte ima velike? Ne nokte, nego... Briste, palac mu je dugačak, znam koliko. I tako, ja mnogo volim da ga držim, da ga čuvam, ali
najviše on voli svoju mamu i nju traži. Sinoć smo ga kupale zajedno, ljudi. To sam snimala za kućnu arhivu, kako smo ga mi kupale. Maja ga u stvari kupala, ja sam snimala. To je bilo posebno nešto. Obožava da se kupala. Da, prvi put nije baš volao, a sad obožava. Sad, sve odavljava. Leži u kadu, pravi se pljeska rukicama. Uživa da se kupa. Sad ćemo da izađemo, tu nam je ta prodavnica, pa se vidimo, dragi prijatelji, dalje. Evo, slikali smo se zajedno. I bili smo, znači, u onu kupovinu, kupili smo nešto za novu. I evo sad, pazite, evo Maja, vozi ga u kolica, evo ga on, ima plave oči. Ovde, i idemo sad da kupimo nešto u hranu. Ali šetamo sa njim. Evo. Tako idemo malo da šetamo. Snimaj kako idemo u shopping. A kako da to znam?